Da se ne zaboravimo, čeka me masa vaših pitanja za ovo vreme pauze koju sam napravio, znate već iz kojih razloga, i odlučih da prvo što ću da uradim, pošto sam ovde, u jednom prelepom parku, nakon kiše, čekajući imam 10 minuta do autobusa, taman imam nekoliko minuta da snimam. Jedno od pitanja je bilo, od molbi, da vam dam delove dana, od jutra do večeri. Jeste jednostavno, ali za novi početak te jednostavne stvari su najbolje. Dakle, koji su to periodi u toku dana koje možete da primenite u francuskom jeziku, da razumete kad vam neko kaže i tako dalje. Vidjet ćemo. Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na moj kanal, ja sam Mujadin Jeremić. Da krenemo od jutra. Jutro je, kao što većina vas zna, oni koji znaju mogu da preskoče ovaj video, znate već kako to ide. Dakle, prvi deo dana je le matin, jutro, le matin. Uz to jutro imate le matin, beše muškog roda, imate izraz la matinée. Isto vam dođe jutro kao jedan deo jutra, ta jutarnji period jutra, to kad uđete malo u štos francuskog jezika, razumećete razliku između le matin i la matinée ili le jour i la journée, ali sve to dolazi polako, ne sekirajte se. Dakle, jutro je le matin. Imate drugi izraz la matinée. Kod nas je taj izraz ušao u upotrebu za, na primjer, imate matine predstave. To su predstave koje se dešavaju, koje se odigravaju, izvode u jutarnjim časovima. Dakle, u prvom delu jutra. Matine je nešto što se dešava ujutro. Još jednom, dakle, le matin i la matinée vam označava jutro. Idemo na sledeći deo dana, sredinu dana, le midi, podne, le midi, podne, le midi, podne. I nemojte da ga pomešate sa onim južnim delom Francuske, sa velikim M, koji je midi. Dakle, le midi, podne. Idemo onda na dan kao takav, sveukupan dan. Le jour, znate to, ako ne ni iz čega drugog, znate iz izraza bonjour. Dakle, le jour, to je dan kompletan. Dan od može 24 sata, na šta god želite da ga primenite. Međutim, i ovde imamo, ovo je bilo muškog roda, le jour, imamo i ženskog roda imenicu, la journée, journée. Ja bi to najlakše preveo kao obdanica. Dakle, ne kao dan od 24 sata, nego onaj dan od kad svane pa dok ne zađe sunce. Dakle, la journée. I zato ćete najčešće ovde čuti u prodavnicama, na primjer, ili gde god odete, i na kraju će vam neko reći kao pozdrav bonne journée, kao prijatan dan vam želim. Kod nas to jednostavno kažu prijatan ostatak dana, prijatan ostatak te obdanice koja čini jour. Dakle, le jour, dan, i la journée, ovo što sam pokušao da vam objasnim, to će vam se razjasniti kad budete ušli u štos francuskog jezika. Idemo na sledeći deo dana. Le soir, veče. Soir, veče. Naravno, i ovde imate, ovo je bila imenica muškog roda, imate la soirée, i onda će vam uveče reći bonne soirée,
bonne soirée, prijatan ostatak večeri. Mi to samo kažemo prijatno kod nas, oni kažu bonne soirée, prijatan taj deo večeri. Idemo na sljedeću stvar. Bonne nuit. La nuit. La nuit je noć. Da, od toga smo krenuli. Dakle, la nuit je noć i laku noć bi na francuskom bilo bonne nuit. Bonne nuit. Zapazite razliku između bonjour, imate bon, nazalno, bonjour, jour je muško, a ovdje imate bonne nuit. Nuit je žensko. Dakle, bonne nuit bilo bi laku noć. Idemo koji sljedeći izraz, je nam ostalo još nešto, ostala nam je ponoć. Le minuit. Minuit, ponoć. Le minuit, ponoć. Nemamo izraz za dobro ponoć. To pokriva bonne soirée, što god. Nećemo ovdje sad da uvodimo i au revoir, doviđenja i to već imate u mojim videima, onim sa početka, od pre ne znam nekoliko godina, 4-5, gdje imate osnovni pozdravi, osnovne izraze učtivosti, kucajte to na mom kanalu. Ako ste baš na početku pa vam treba, ako ste malo odmakli, nije problem, pritisnite ono dugme i odete na nešto drugo što je na vašem nivou. Dakle, još jednom da preslušamo, zaboravio sam l'aube, zoru, l'aube, zora, i valjda ništa nisam više zaboravio od delova dana. Dakle, l'aube, zora, ajde ona je kao prva, koja kreće, le crépuscule, nećemo da preterujemo. Odlučio sam, imat ćete videe francuskog jezika gdje ćete, kao što sam vam više puta rekao, na kraju svakog videa vi moći sve to što je u videu rečeno da zapamtite i da tako idete dalje. Dakle, idemo od l'aube do, krenuli smo od le matin, jutro, i la matinée. Onda pomenuli smo podne, le midi, pomenuli smo dan, le jour, znate ga iz bonjour, ili tako je. Onda imate la journée, isto, taj bonne journée, jedan deo dana, deo obdanica. J'ai travaillé toute la journée, znači radio sam ne 24 sata, nego čitav dan kao obdanica. To mi je reč koja mi je pala na pamet u našem jeziku, kako možete da razumete. Dakle, le jour i la journée. Midi smo ponovili. Idemo da još ponovimo ovih par stvari, da na kraju videa stvarno to bude vaše i već znate. Le soir, veče, znate iz bonsoir, dobro veče. Dakle, le soir i ona ženska verzija toga, la soirée, koja se razlikuje, kako sam već pokušao da vam u par navrata objasnim i objašnjavao tamo u nekim videima odavno. Dakle, le soir, veče, i la soirée, isto veče. Da, došli smo do noći. Da li prvo ponoć ili noć, nebitno. Dakle, noć je la nuit. Bonne nuit. Laku noć. Bonne nuit. Laku noć. La nuit. Noć. I nešto imam u glavi da sam zaboravio. Da, zaboravio sam ponoć. Ponoć je, nemate izraz za dobra vam ponoć. Dobra vam noć, prijatelji. To imate, ali nemate za dobru ponoć. Dakle, le minuit je ponoć. Nemojte da ga pomešate sa minutom, nego je ovo ponoć. Minuit. Minuit, ponoć. Tako da, eto, odgovor na prvo pitanje, nakon jedne, što se mene tiče, prilično duge pauze zbog određenih okolnosti, papirologije, svega toga nakon smrti mog oca. Dakle, još jednom da ponovimo. Jutro, le matin ili la matinée. Podne, le midi. Dan,
le jour ili la journée, dan kao obdanica, le soir, veče, i la soirée, isto tako veče, la nuit, noć, minuit, ponoć i šta drugo da vam kažem, nakon svega ovog, vama koji ste na početku, koristit će, vi koji niste na početku, čekajte videe, dakle, random ću da snimam videe, sve imam. Kad me nešto pitate, uglavnom to što znate, neko pitanje postavite, jel možete to da snimite, a ja znam da imam 3 videa o tome, postavim link dole u komentaru, tako da nastavljamo sa učenjem francuskog, sa ovog aspekta, onog aspekta, šta vas čeka, prvo vas čekaju odgovori na sijaset pitanja koja mene čekaju, da na njih odgovorim i idemo dalje da napredujemo, da savladavamo ovaj, za mene, najlepši jezik na svetu. Hvala, dragi moji, što ste ostali sa mnom i posle ove pauze, što me pratite, što ste odlučili da učite sa mnom. Ako vam treba škola, treba vam neki nivo, radim u jednoj školi u Parizu, pišite mi na mailu, ta škola organizuje i neke lepe ekskurzije, možete i za to da se prijavite, pišite, nastavljamo da učimo, nastavljamo da se na ovaj način mrežovski družimo. Hvala za podršku, hvala za lajkovanje, komentare, sugestije, ovakva pitanja. Ljubim vas, vidimo se brzo. Ćao.